Grupa mališana iz vrtića Snežana od prošle nedelje oduševljeno učestvuje u novoj kreativnoj igri pripovedanja. Igračka koju su nedavno dobili privukla im je pažnju, podstakla kreativnost i probudila maštu dece uzrasta od 3 do 5 godina. Tih 8 kocaka na svakoj svoje strani imaju ilustracije i kada se slože na određeni način ilustruju jednu srpsku narodnu bajku. U prilogu igračke nalazi se lista, odnosno spisak tih bajki. I mi smo, pošto smo kocke dobili tek prošle nedelje, počeli da radimo na tome, na tom ozbiljnom projektu. Za sada smo obradili dve bajke i interesantna je stvar da svako dete na svoj način vidi bajku i svako od njih na svoj način doživljava ilustraciju. Neko vidi zaista šta je na slici, neko se služi asocijacijama i svako od njih složi bajku na svoj način. Igračka je od prirodnih materijala bez toksičnih boja. Namena joj je višestruka, sklapa se na bezbroj načina i edukuje mališane, podstiče ih na kreativnost i razvija socijalnu inteligenciju. I što je najvažnije, deci se sviđa. Kako je teško, zato što ja volim teško. Igramo se tako što Daniela ili Slađana mi ispričaju priču, a mi tad slažemo. Na primjer, imamo priče kao nekog malog dečaka, biberče, što smo sad pričali, i devojka i zmaj. Tako je zmaj poželeo da ima tu devojku i da se pretvori ta devojka u zmaja. Oni su slagali neku drugu priču izmišljeno, a mi smo slagali drugu. Neko biberče. Volimo ono što Daniela i Slađana pričaju. U predškolskoj ustanovi naše dete mališani su raspoređeni u 80 grupa. 1915 dece pohađa celodnevni boravak, dok je 724 u četvoročasovnom. Osim redovnih, ovde se realizuju posebni, specijalizovani, prigodni i povremeni programi. Cilj nam je da kroz ove programe širimo obuhvat dece i povećamo dostupnost predškolskog obrazovanja svoj deci, posebno od 3 do 5,5 godina. Na seoskom području realizujemo poseban program Krenimo sa 3. Ono što nam je u narednom periodu prioritet jeste da za decu uzrasta 3 do 5,5 godina na gradskom području, koja nisu obuhvaćena celodnevnim programom, organizujemo poseban program pod nazivom Igraonica. Da bismo mapirali zainteresovane roditelje, prema podacima iz matične službe slaćemo obaveštenja roditeljima ponuditi besplatne igraonice. Za početak će se realizovati 2 puta nedeljno po 3 sata. Iz ove ustanove poručuju da na ovaj način žele da predškolsko obrazovanje i vaspitanje učine dostupnim svoj deci, a od odziva će zavisiti da li će ovi programi prerasti u svakodnevne koji će trajati od 3 do 5 sati.